Stolarski zanat i danas je veoma tražen, jer je drvo kao sirovina i dalje veoma popularno. Međutim, neki stolarski zanati danas su prava retkost ili su nestali. U Bačkom Monoštoru 80. godina prošlog veka postojao je klomparski zanat koji se prenosio sa kolena na koleno. Popularni obućar Pišta odrastao je uz bukve i vrbe i od oca je naučio da pravi odlične klompe koje su se u to vreme još uvek koristile za poslove u bašti ili na dvorištu. Proces nastanka klompi bio je dugotrajan i fizički naporan. Se stavljala slama kako bi stopalima bilo udobnije, a zimi je to bila ovčija koža. Klompe su se nosile u bašti u prilikama kada je zemlja bila još uvek vlažna i kada nije bilo potrebno dugo da se hoda. Drvo je odličan izolator, tako da nije bilo hladnoće, a ni mogućnosti povrede oštrim grančicama ili zaostalim ekserima koji bi lako probili bilo koju drugu kožnu ili gumenu obuću.